Mi nemoj samo pitaj, dobro, evo, samo da smislim ka, na koji način. Mi nemoj pitaj, zašto se ti s mama nikad ne zračiš? Ne može. Ja želim biti sama, bez njega niko, gnjavi ili prati ili... Još i ljutiš? E pa i ja se ljutim. Jer si dosadan i neposlušan.